Dobro jutro! Dobro jutro, drage moje. Dobrodošli nazad na moj kanal. Dobrodošli na dan pakovanja. Uspavala sam se inače. Probudila sam se u 9:30, verovali ili ne. Ne znam kad sam posljednji put spavala toliko dugo. Biću iskrena, od kad imam Janu. To je za mene misaona imenica. Znači, ja nisam spavala toliko dugo, pa verujte mi, 8 godina. Sad sam spavala do 9:30, jednostavno ne znam šta se desilo. Možda zbog toga što već noćima bingeujemo seriju Last of Us. Ne znam da li ste gledali, nije loša serija, onako malo naučno-fantastična, apokaliptična. Uglavnom, danas je došao dan za pakovanje. I htjela sam s vama svakako proći to šta ću nositi, šta pakujem, vidjet ćete to u toku dana. Ali pre toga zvonio je poštar i doneo mi paket i tako sam srećna jer mi je stigao šort koji sam toliko želela da nosim na letovanje i već sam bila se razočarala i mislila sam da neće stići na vreme. Međutim, šort je stigao. Tako da, odmah prelazim na stvar, hoću vam pokažem ove nove stvari koje su mi stigle jer razmišljam o tome da ih operem pre nego što ih stavim u kofer i da ih stavim na brzo sušenje. Tako da, pređem odmah na stvar. Šorc moram da vam pokažem. Ovaj bež, žuti šorc mi je stigao i mnogo mi se sviđa. Sviđa mi se ovaj paper bag moment na njemu i ovaj učkor što se vezuje. Ali ova svetlo žuta boja koja ovdje sada malo izgleda onako zagasitije, ali uživo izgleda fantastično. Ubacit ću vam malu sličicu da vidite kako stoji. Je genijalan i toliko mi se nosio. Tako mi se nosi tako ta kombinacija, recimo brown majica, žuti šorci, gore do kopčom plavu košulju, taj panton boja, jao. Toliko sam nekako inspirisana time. Kao što sam stavila u jednom postu na Instagramu, 1000 puta stavim onako, sejvujem neke gomile outfita koji mi se jako svide, što ću kao da rekreiram, da napravim i ja i onda to nikad ne uradim, ali mislim da ovo ovako s ovim žutim šorcem definitivno hoću, tako da ovaj šorc ide sa mnom na put. I druga stvar koju sam također htjela da vam pokažem, koja mi je stigla, pošto me prekinuo telefon malo prije, ne znam odakle sam počela, morat ću iz početka. Uzela sam ovaj body koji ima ovako ove kao korset fazon. Imam nekih stvari gde mi fali ovako neki gornji deo, nešto usko i ovako u boji. I baš ova boja nije ovoliko drečava kao što se sad vama pokazuje ovdje na kameri. Ne znam zašto uvek na kameri izgledaju drečavije boje. Uglavnom, All Saints body i jako mi se sviđa i pozadije je jako interesantan s ovim zipom. Bretelice mogu da se podešavaju, što je fenomenalno. Mnogo je lep i mnogo mi se sviđa ovaj rebrasti materijal, kao što vidite. Tako da i to je stiglo i oduševljena sam ovim bodijem. Ja sam uzela veličinu 40 zbog gore korpica, zato što meni treba C korpica, tako da je ovo veličina za mene. Nije rastegljiv je, ali ne preterano, što je baš super. Tako da, eto, još jedan komad koji definitivno ide u moj kofer. Inače, obožavam All Saints, mnogo imaju lepih stvari. Također, Rue ili ne znam kako se izgovara, Studio. Uzela sam još jednu ovakvu košulju s karnerima. Sjećate se da imam jednu ovakvu belu iz Zare, međutim, ova mi se mnogo dopala. Prvenstveno zbog sastava materijala, onako je providna i lagana. U pitanju je svila i lan, tako da mislim da je ovo odličan dodatak. Evo ga, sad ću vam reći, jeste svila i lan, ima i ovo dugmence ovdje. Mnogo mi se dopada, jedva čekam da je nosim, imam već ideje za neke kombinacije, tako da i ovo pakujem. Razmišljam se da li da je perem ili ne. Ovako je lepo ispeglana i pitanje kako ću ja to uspjeti da ispeglam sada sama, ali dobro. I isto iz Rue Studija sam uzela ovu jednu košulju koju moram definitivno da vam slikam kako stoji, zato što ne možete dobijete utisak. Ima ove rukave i otvorena leđa koji se skidaju, tako da praktično imate jednu košulju sa rukavima i jednu bez, beli poplin, onako strukirana košulja, ali leđa pozadi su fantastična. Ne znam, ne možete ovako da je vidite zato što ima puno delova. U svakom slučaju bacujem vam sličicu da vidite kako stoji. Košulju definitivno nosim jer
nikad dosta belih košulja, znate i same, i da je to nekako najnosiviji komad i najlakši za kombinovanje. I već sam zamislila onaj tekst sa gold shorts, ovo neku maramu, onako da vežem šarenu oko glave, papučice, bombona za letovanje. I posljednju stvar da vam se poklonim, dobila sam od kume jedan top. Inače, vidjela sam na njoj ovu majičicu i oduševila se, tako da juče me je iznenadila poklonom. Dobila sam Extreme Intimo ovaj tank top koji također isto ima ovaj moment sa ovim kao delom da je korset u pitanju. Mnogo je lep i moram priznati, inače obožavam Extreme Intimo njihove stvari i ovaj njihov program za svakodnevno nošenje sem veša. Tako da i ovo majica ide u kofer. I to je to od novih stvari, to je taj paket što mi je sad stigao i ovaj novi poklončić. Idem da sada te stvari operem, da još popijem malo kafu i onda vidjet ću ako stignem. Imala sam neki plan da se vidim sa prijateljicom, da odemo na neki brunch. Ima jedno novo mesto u gradu koje hoćemo da čekiramo. Tako da, nadam se da ću stići to danas da završim i ako ne, onda ću to ostaviti za sljedeći put kad se vratim sa letovanja. U svakom slučaju, toliko od mene za sada. Idem da se malo još razbudim, kao što sam rekla, popijem kafu i da polako otvaram kofer, a onda ćete vidjeti šta još sve ubacujem u njega. I, drage moje, evo nas na Dorćolu, idemo na ručak i ni manje ni više u jedan novi restoran, kafić, Ljubica, naravno u knjeginje Ljubice, zato se i zove Ljubica. Prvo da vam kažem, jedva čekam da vam snimim ambijent, jako lepo izgleda. Idem da se nađem sa drugaricom, tu je i Jana, tako da pre nego što se spakujemo za more, jedan ručak sa prijateljicom. Prvi grčki frape ove sezone. I, dragi moji, evo nas, doputovali smo. Malo sam raspad, ali šta da radim, zato što smo putovali, kao što znate, cijelu noć se putuje do Grčke. Tako da smo stigli konačno u smeštaj. Inače, došli smo u mesto Kanali, blizu Lefkade. A reći ću vam i zašto smo došli i izabrali ovo mesto. Jeste zato što smo zapravo nas dvoje bili na Lefkadi pre 10 godina. I nekako nam se dopala Lefkada i imali smo ideju da jednog dana dovedemo i Janu baš tu. Međutim, izabrali smo ovo mesto zato što smo nekako na destinaciji gdje možete dodati do više mjesta, više gradova. Možete do Lefkade za bukvalno 15 minuta, do Preveze, do Parge i samim tim nekako smo na nekoj, kažemo, kao raskrsnici. A i smještaj nam se dopao, kao što ste vidjeli, mnogo lepo izgleda stan koji smo iznajmili i na samoj je obali. Ima također zgrada svoj restoran i svoj deo plaže i to je ono što nam je totalni benefit kada putujemo sa njom. A pre 10 godina smo mi bili prvi put na Lefkadi i to je bilo naše prvo zajedničko letovanje. Tako da na Lefkadi smo doneli neke važne odluke.
I između ostalog jedna je bila da počnemo da živimo zajedno, tako da na neki način ovo je kao neka godišnjica, jubilej naših zajedničkog života i svega, i zato smo htjeli da se vratimo ove godine ovde. Tako da, eto, dragi moji, ovaj vlog će biti vlog sa letovanja. Probat ću da nekako vidim da snimim 2 vloga. Nadam se da ću uspeti. Ono što mogu odmah da primetim da mi je internet malčice loš, možda je to samo tako danas, neću da paničim, a eto, potrudit ću se da vam snimim 2 vloga i da imate onako pun utisak o mestima ovde ko žele da dođe da obiđe. Inače, Lefkada je stvarno jedno od meni prelepih ostrva koje možete da posjetite u Grčkoj. Tako da to je to, idem da se raspakujem. Ovo je moje putni outfit i imala sam ovaj set i snimit ću vam sada i moje nove baletanke koje sam ponela. Inače sam kupila 2 para istih baletanke različite boje, oduševljena sam njima, također sam putovala u jednim od njih i to je to. Idem da se raspakujem, s obzirom da je još uvek onako, da kažemo, relativno rano. Posle toga ćemo da vidimo gde bi mogli da odemo na ručak, a kasnije danas i popodne na plažu, što jedva čekam. Vam se javim, snimila sam vam juče kad smo došli smeštaj, sad se spremam da idem na plažu, juče smo otišli popodne samo malo na kupanje, tako da vam ništa nisam snimala. Nekako jučerašnji dan prošao haotično, Jana je jedva čekala da što pre uskoči u more i nisam stigla uopšte da vam se normalno javim, samo sam vam snimila ambijent i kakav nam je smeštaj. Ono što je najvažnije jeste da smo odmah na obali, tako da praktično bukvalno iz kuće možemo da izađemo, okupamo se i vratimo se u naše dvorište, što je fenomenalno kada ste s detetom i pogotovo kada je dete kao moje nestrpljivo da uđe u more. Ovako, spremam se za plažu, stavila sam ove minjuše čisto kao mali detalj i ova 2 prstena. Narukvice sam stavila ove bengal, zato što prosto mislim da su ok za plažni moment. Tako da to je to. Nosim ovu Zara nit haljinu, pokazat ću vam posle kako izgleda. Tako da japanke, plažna haljina, torbu sam skoro spakovala. Inače, ponela sam ovu džinovsku torbu ove sezone, zato što uvek na kraju se natrpaju gomile rekvizita unutra, tako da moji su otišli već na plažu. I ono što hoću da vam pokažem jesu još jedne naočare za sunce, moram samo da ih malo očistim. Nažalost, juče sam ih nosila kada smo bili na plaži i nisam ih očistila. Inače, ovo su moje sada omiljene naočare, pored onih koje ste navikli da vidite na meni, Brown, one Air iz Monolog koncept radnje. Les Pex su druge naočare koje ja između onih skupljih dizajnerskih volim da nosim. Evo su ove crne sa ovako ovim brown žućkastim staklima. Šta kažete, kako stoje? Sličan je model kao onih, malo su nekako više kao imaju ovih zaobljenih detalja i talasastih na njima, ali ove naočare danas stavljam. Morat ću neki šešir ili maramu na glavu, ali uglavnom u svakom slučaju snimam vam sada da vidite moj plažni outfit i odoh dole do plaže da me ne čekaju, a onda vam kasnije snimam. I evo ga outfit broj 1, kao što vidite, ova trikotaža haljinica iz Zare. Stavila sam maramu malo na glavu umjesto šešira, ponela sam šešire, ovu haljinu baš volim i jako mi se sviđa kako izgleda, tako da stavila sam ovu maramu, moje omiljene naočare i odoh da se pridružim mojima na plaži. Javljam vam se kasnije u svakom slučaju, tako da eto, družimo se lepo ovog letovanja.